Dolaskom u naš grad, gospodine Stefanoviću, slobodno mogu da kažem da je Lenada, koja je preuzela hladnjaču, napravila pravi privredni bum. Uposlila veliki broj ljudi, velike investicije realizovala, tako da danas, kada pogledamo ovaj preradni kapacitet, zaista s pravom možemo reći da ovo je jedna vrlo, vrlo ozbiljna fabrika. Vi ste do sad na neki način kao vlasnik i izvršni direktor pomalo bili u senci. Evo sada prilike da u ovom novogodišnjem intervju kažemo koju reč, što je pre svega vas opredelilo da dođete u Pirot? Pa ja nisam bio u senci, ja ću vam prvo reći da je Lenada jedna velika kompanija, da ima puno poslova kako u Beogradu, tako i u inostranstvu. Mi se bavimo građevinom, bavimo se transportom nafte na Dunavu, imamo tankere za prevoz nafte i hladnjaču u Pirotu. Ja nisam dolazio zato što ovde bio direktor koji odgovara za to, ali možda je i pravo vreme da se i ja pojavim. Mi smo ovde napravili dobru investiciju, mi ovde nismo napravili puno, napravili smo dobar posao. I nekom analizom gde ćemo da ulažemo pare i gde ćemo da se stacioniramo, mi smo jednom dobrom analizom došli do zaključka da je Pirot pravo mesto za to. Ovo je jedina hladnjača u Pirotu, mi smo dali sve od sebe, mi smo uložili puno novca ove godine, mi se spremamo da investiramo još više, jer smo videli da tu ima dosta potencijala i naši planovi razvoja idu u, recimo, tri pravca. Jedan pravac je tehnološka opremljenost hladnjače, drugi pravac je sirovinska baza i treći pravac je kadrovi. Znači, prvo, mi smo jedan deo investicija u tehničku opremljenost odradili. Ove godine smo naručili još opreme za 1.000.000 evra, koja će biti instalirana u martu i aprilu mesecu. I počeli smo polako da radimo na sirovinskoj bazi. Ovde je, vi dobro znate da je ovde voćarstvo i povrtarstvo praktično zamrlo. Neću da ulazim u koje razloge, ali sad je na nama jedan teret da mi to sad sve iznesemo i da mi to sad sve obnovimo. Tako da, da, imamo taj zadatak i uopšte ne sumnjam da ćemo mi to odraditi dobro. U planu je sad, mi smo naručili 220.000 sadnica za sledeću godinu, one stižu u septembru mesecu i mi ćemo ovde se truditi da razvijemo jednu dobru kooperativnu saradnju sa zemljoradnicima Pirotskog kraja. Vi ste na neki način već uspeli da uspostavite saradnju, samim tim što ste otkupili velike količine šljiva sa našeg područja, i ono što je svakako bilo važno i kao neka potvrda vaše ozbiljnosti, da ste odmah, kako se to kaže, na vagi isplaćivali poljoprivrednicima ono što su oni dovozili. Pa to je bio jedini način da mi povratimo poverenje ljudi u samu hladnjaču. Ovde vi dobro znate da je bilo puno problema prethodnih godina. Jedini način da povratimo poverenje tih ljudi bilo da im odmah isplatimo. Mi ćemo i u narednom periodu sve to plaćati na vagi, jer nema potrebe da seljak trpi za svoj novac. Takođe, ono što ste govorili, uposlili ste i veliki broj ljudi. Preko 100 ljudi radilo je u hladnjači i još uvek radi, ali sada zbog prirode posla, kako vi to ekonomišete, deo te radne snage je na odmoru. Pa mi smo zaposlili 130 ljudi bio prošle godine, a u narednom periodu će to samo rasti, jer mi pojačavamo naše preradne kapacitete, samim tim mi ćemo zapošljavati više ljudi. Ja smatram da ovde treba da radi negde između 140 i 180 ljudi. I mnogo je interesantno, mi ćemo napraviti jednu našu službu za tu kooperaciju, mi već tražimo kadrove i ja mislim da ćemo mi zaposliti u naredne 3 godine sigurno jedno 170 ljudi u samoj hladnjači da radi, plus jedno, 2-3 hiljade porodica kao kooperaciju. Ono što je takođe važno, vi ste uspostavili dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, ili da postavim drugačije pitanje, da je lokalna samouprava prepoznala prave partnere upravo u vama ovde? Pa ja mislim da je ta saradnja možda i najbolja stvar. Oni su prepoznali u nama kvalitet, mi smo u njima prepoznali odličnu podršku i to funkcioniše više nego dobro. Znači, možete vi vašeg predsednika da volite ili ne volite, ali ono što je mnogo bitno je da on svoj posao radi fantastično i mi kao firma koja investira u ovaj Pirot, mnogo smo zadovoljni. I sa predsednikom Vasićem i sa njegovim saradnicima. S obzirom da se Lenada ne bavi samo preradom voća, s obzirom da je to jedna velika kompanija, vi ste najavili da mogućnost da sedište kompanije bude upravo ovde u Pirotu, s obzirom i na mogućnost saradnje sa slobodnom zonom u našem gradu. Pa bilo je reči, mislim, jednostavno mi se trudimo da nam firma uđe u slobodne zone Pirot i ako to bude
ispoštovano do kraja, mi ćemo preseliti firmu, samo sedište firme ovde, a to je mnogo bitno za, i za Pirotsku opštinu i za Pirotski kraj, a i za nas će biti dobro kao firma. U smislu saradnje sa kooperantima, pre svega opet se vraćamo, znači samom preradnom kapacitetu, najavili ste jednu ozbiljnu saradnju sa meštanima, naime, besplatno davanje sadnica, održavanje, stručne savete da nudite ljudima, kako bi se u tom smislu uspostavila jedna obostrana saradnja za vas i kako biste imali sirovinsku bazu. Pa ja sam već rekao, mi smo naručili 220.000 sadnica, samo višnje za sledeću godinu, one će stići za septembar mesec, a dok to ne bude došlo, mi pravimo našu stručnu službu i mi smo već obavili razgovore sa 10 kandidata koji će to da vode ovde. Tako da dotad će to biti sve gotovo i mislim da ćemo od sledećeg septembra baš raditi intenzivno na tome. Ne možemo misliti da stignemo sve odjednom, mnogo smo uložili u opremanje, mnogo smo uložili i u neke naše poslove u Beogradu, ali stići ćemo u septembru da završimo to što smo isplanirali. Vaše ulaganja će obezbediti daleko veće kapacitete? Pa ako ja slobodno mogu da kažem da će to biti verovatno hladnjača sa najvećim preradnim kapacitetom u Srbiji od maja meseca. Neka tako i bude. Želimo vam mnogo uspeha u radu, gospodine Stefanoviću, i da se to početkom godine, odnosno kada počne ponovo posao, čujemo, vidimo i razgovaramo o vašim daljim planovima. Hvala i vama, ja vama i vašim slušalcima čestitam novu godinu i božićne praznike i vidjet ćete da sve ovo što ja pričam ima i tekako osnova. Hvala. Hvala vama.